U sremskom selu Martinci došlo je do velike tragedije, piše Kurir. Navodno, dve žene Ruskinje koje su se doselile pre nekoliko godina izgubile su život u kući u ulici Zmaja Jovina, gde je tokom noći došlo do problema sa plinskom bocom. Kako piše Kurir, požar je izbio, međutim još se ne saopštava tačan uzrok dok nadležni ne daju konačan sud, a istraga je u toku. Vatrogasci i sve hitne službe su na licu mesta. Kada se pojavila ova vest, javnost je ostala u neviđenom šoku, pa tako je javnost i apelovala da uvek budete oprezni sa plinskom bocom i da uvek sve lepo proverite. A kako piše Kurir, u sremskom selu Martinci došlo je do užasne i velike tragedije. Dve žene koje su navodno Ruskinje doselile su se pre nekoliko godina, a ovoga puta portali izveštavaju da su izgubile život u kući u ulici Zmaja Jovina. Tokom noći došlo je navodno do problema sa plinskom bocom.